Natalija, zdravo. Ćao. Divno izgledaš danas. Joj, hvala ti puno. Pa ne osjećam se baš tako da ti kažem. Stvarno? Pa da. Ma daj, ti si uvek top. E ovako, prvo pitanje, reci mi, da li imaš neke čudne navike i koje su to? Čudne navike? Čekaj, da si sve. Imam, uvek spavam sa zavezanom kosom na glavi. Nikad ne mogu da spavam sa puštenom kosom. Zbog čega? Pa ne znam, prosto nešto se ne osjećam dobro kada... Kao da ću, imam oče kao da će suda. Eto, to je baš onako čudno kod mene. E, simpatično je. A kaži mi, da li gledaš Zvezde Granda i kako bi se snašla kao član žirija? Gledam Zvezde Granda ponekad, moram priznat sam pre mnogo više gledala, sad od kad nema Jelene, nekako mi nije to, fali mi ta neka njena energija, to neko njeno ludilo, a što se tiče da li bi se ja snašla tome, ne bi. Ja ne volim da kritikujem ljude, ne volim da im dajem negativne kritike, nisam u tom fazonu, nekako mi, bilo bi mi žao da nekoga, mogla bi da dajem savete, ali ipak za gledanost takve neke emisije treba malo i da kritikuš ljude, a ja ne volim. Volim da im dajem lepe onako, lepe kritike, a ruže ne, a onda to ne bi bilo gledano. Da, a kaži mi, koji predmet u školi si najmanje volala? Predmet u školi, jao, matematika, to mi nikako nije išlo, toliko sam antitalenat za to sabiranje, mene možeš i dan danas, veruj mi, kada odam u prodavnicu, kada mi vraćaju kusur, ja nikada proveram, možda me prevriš, opa, ali to sad nije dobro što sam rekla. Dobro, pretpostavljamo onda da je San je zadužen za financije. San je zadužen totalno za sve što se tiče kupovine, ali financije su kod... Sigurno! Znači, Sani dobio čuparac. Pa, Sani troši, on je normal, on je katastrofa. Stvarno? On u prodavnicu vrati se i kaže, fali mi još, dodaj. Dobro, znači, da, bolje onda novac da bude kod žene. Jest. Kako si zaradila prvi honorar i koliki je bio? Prvi honorar sam zaradila na njivi. Opa! Da, kopala sam krompir. Koliki je bio, pa otprilike koliko je ono dnevnica sada, oko 1000 dinara, sad ne mogu da se setim tada koliko je to bilo, u to vreme je bilo jako davno, iskreno ti kažem, ali otprilike taj fazon, 10 evra ili 1000 dinara ili tako nešto. Koju muziku najviše voliš da slušaš privatno? Privatno slušam hip-hop, R&B, samo stranu muziku, a narodnjake slušam samo da moram da učim kad idem na nastup, znači, apsolutno sam u stranoj muzici, totalno. Znači, zanimljivo, da. Ljudi bi mislili možda da je drugačija situacija? Ne, pošto smo držali plesne škole, onda se u našim plesnim školama uvijek slušala strana muzike, uvijek smo radili koreografiju s te neke svetske hitove, tako da, ali i kao klinka, mislim, ne mogu da kažem, u našoj kući, inače u mojoj kući gde sam ja rođena, moji roditelji su uvijek slušali pop muziku, zabavno, tako da kod nas nikad nije postojala, jedini narodnjak je bio, da te ne slažem, Miroslav Ilić, a tata ga je voleo i to je to. I može Nada Topča biti. To su bili eto jedini... Dobro, vi ste negdje krenuli kao zabavna grupa, tako da... Ali inače i dan danas slušam R&B muziku. A kaži mi, da li gledaš Zadrugu i šta misliš o trenutnom odnosu Dalile i Dejana? Zadrugu gledam, ali Dalilu i Dejana apsolutno ne bih komentarisala. Jedan dan sam na njegovoj strani, drugi dan sam na njenoj strani. Apsolutno ne mogu da ti dam nikako... Ništa ne mogu da ti kažem jer sam totalno ja zbunjena i sluđena, ali mi se ne dopada sad ovo što, kažem, neću komentarisati, opet komentarišati, stvarno sam neću da mislim. Šta ti se ne dopada? Pa ne dopada mi se to što se Dejan tako sad to unakazio, propastio, katastrofa mi je, ono, stavila sam se u ulogu njegove majke jer ja sam ipak neko ko ima sina njegovih godina i zaista mi je bilo stravično to da gledam da li je uopšte čovjek bio svestan, da li je bio pijan, šta, ali mi je strašno, tako da eto, završit ću na tome i neću više ništa. Želim im sve najbolje, jedan i drugi, da nađu svoju sreću. Da. Kaži mi, koja je najšokantnija poruka koju si dobila na Instagramu? Joj, pa ne bi baš otim. Bezobrazne su poruke. Eto, to mi je bilo šokantno da mi neko šalje neke bezobrazne poruke, ja da ima, ne znam, 20 godina, a zna da sam ja udata žena, majka, tako da mi je to katastrofa, ali ja to odmah po kratkom postupku blokiram. I doviđenja. Ni ne pročitam, či vidim nešto, ono, ja ćao. Koja je omiljena tvoja pesma? Moja, meni moja ili od mene, Joker. Još si taj... Da, još si taj Joker u rukavu, još si taj lek za moju glavu. To je to. I još dva pitanja. Da li imaš kućnog ljubimca i kako se zove? Imam Lakija Bišona, najdražeg i najljepšeg i najpametnijeg psa na svetu.
I šta uvek može da te rasplače? O, sve može da me rasplače. Ja sam toliko postala emotivna, katastrofa sam sama sebi da me sramota. Znači, bukvalno sve. Je to neka kriza srednje godine? Moguće da je klimaks kriza srednje godine, moguće da je sve, gledam reklamu, reklama ako je nešto, ma katastrofa sam. Mogu da plačem, sad mi kaže plače. Da, dobro, ja ti želim da u ovoj godini uopšte ne plačeš, nego samo da se raduješ i da nižete hitove. Hvala ti puno i pozdrav. Pozdrav.